predstavnici humanitarne organizacije Srbi za Srbe zajedno sa svojim saradnicima iz organizacije Spona iz Skoplja. Danas su u selu Staronagoričane u Severnoj Makedoniji, gde smo porodicu Serafimović svečano uselili u njihov novi porodični dom i konačno im obezbedili pristojne uslove i dostojne 21. veka u kojem živimo. Ovaj projekat je bio jako zahtevan zato što je podrazumevao i dodatne građevinske radove koje na početku na izgradnji kuće nismo planirali, ali zahvaljujući preduzimljivosti firme koja nam je vršila gradnju kuće i lokalnih meštana koji su učestvovali i pomagali u samim radovima na izgradnji, uspeli smo da rešimo sve probleme i, kažem, danas porodicu uselili. Velika je radost, čast i zadovoljstvo što ova humanitarna misija priča na našim prostorima u Makedoniji doživljava svoju kulminaciju i raste iz godine u godinu. To se vidi i po novčanim sredstvima, donacijama koji pristižu humanitarnoj organizaciji Srbi za Srbe sa logistikom Spone iz Skoplja. Tako da evo, svedoci smo da je ta nova priča u ovoj 2021. godini videla svoju realizaciju i u selu Staronagoričane, gde smo porodicu Lazarevski udomili. Oni su iz sela Strnovac, u veoma oskudnim uslovima su živeli. Organizacija je sprovela čitav niz akcija i mi odavde, tako da evo, svedoci smo da danas u radosti, miru, slozi i uz uzajamnu molitvu smo upriličili useljavanje ove petočlane porodice. Dobro, dobar dan, dobrodošli svi. Danas, 20. august 2021. godinu, ostaće trajnom sećanju, nadam se, porodice Lazarevski, lično njemu i njegove familiji. Vama, dragi Beograđani, dragi Srbi, hvala za pomoć koju ste pružili ovoj blagodetnoj familiji. I u isto vreme želim vam dobrodošlicu u selo Staronagoričino ili opština Staronagoričino. Vama želim i dalje da ulažete, da pomažete humanitarno, a Lazarevskom da se osjeća ugodno u novom domu. Danas kad sam dobio ključeve, ovo predstavlja za mene velika radost, veliko zadovoljstvo i ovo je za mene raj, Božji raj. Ja sam, gde sam živeo tamo preko reke, u selu Strnovac, isto od opštine Staronagoričane, ja sam živeo u pakao, a sad su mi izgradili ovu veliku, lepu, prelepu kuću. Mogu da se zahvalim na Sponi. Hvala, braćo Srbi, hvala Spono, hvala svima što ste pomogli da izgradite meni ovaj lepi, prelepi dom. Kupatilo ne tam je malo u korito, će se manjiš kako prasi. Mnogo srećem videći imam svoja soba, svoje mesto, svoj mir i mnogo im blagodaram na organizacijata Srbi za Srbe što mi go stvarija ovaj san. Projekat je bio vrednosti od oko 35.000 evra i ovim putem želimo da se zahvalimo svim našim donatorima, kako iz Srbije, ali i Makedonije, tako i zemalja širom sveta koji su se uključili u ovu našu akciju. Ono što je važno reći jeste da je ovo druga kuća na prostoru Severne Makedonije koju smo izgradili i opremili iz temelja i svakako nastavit ćemo da aktivno radimo na realizaciji pomoći ugroženim porodicama i u Makedoniji
kako bi im obezbedili pristojne uslove za život i naravno sredstva za rad. Još jednom veliko hvala svima i veliko hvala svim prijateljima iz Severne Makedonije koji su se priključili ove akciji i pomogli da zbrinemo još jednu socijalno ugroženu porodicu.